Super, ajde se ne ponavljam više puta, stvarno sam onako sretan i radostan što sam došao ovdje. Ekipu u suštini već poznajem, stručni štab, radio sam sa njima, samo nastavljamo tu neku našu priču. Sretan, radostan, šta drugo da kažem. Tu sam da pomognem ekipi, da li golovima, asistencijama, profesionalnim odnosom na terenu, tako da eto, vidjet ćemo šta će vreme, pokazat će vreme na kraju krajeva. U suštini, ako imaš tu neku strast, ako ideš na trening sa tim nekim osmehom, to je nešto što me održava, to je nešto što me drži. I ponavljam opet, kažem, ekipa mi se jako sviđa, klub ima neki svoj identitet, ima neki svoj cilj, svi smo podređeni tome i čekamo taj 22. Malo je daleko, ali dobro, imamo ove duge pripreme, da se pripremimo, da se upoznamo bolje i mislim da će to biti prava priča. Pa opet ponavljam, tih prvih nekih 4-5 utakmica je jako bitno, pogotovo što se igra subota sreda. Mislim da ćemo se spremiti, mislim ako budemo verovali u to, ni ta Evropa nije daleko. Opet pobjediš dve, ovi gore što ih juriš, ako izgubi jednu, dve, opet se stvara neka pozitivna euforija, tako da sve je do nas.